Pokretanje inicijativa za ekonomsko i moralno jačanje porodice, uređenje zaštite prava dece i trudnica, predlaganje mera za jednako vrednovanje profesionalnosti, kvaliteta i rezultata rada žena, zaštita od mobinga i unapređenje zdravstvene zaštite žena na lokalnom nivou, samo su neki od programskih aktivnosti ovog foruma. Obratit ćemo pažnju na žene koje su žrtve nasilja, žene i decu koje su žrtve nasilja, za otvaranje sigurne kuće na teritoriji opštine Stara Pazova i u koordinaciji sa tužilaštvom, sa sudstvom, sa Centrom za socijalni rad, radit ćemo na njihovom obrazovanju, edukaciji. Za predsednicu foruma žena u Staroj Pazovi izabrana je Jelena Borovac iz Stare, dok će funkciju potpredsednice vršiti Ana Lazić iz Nove Pazove. Ovi forumi organizovani su u svih 45 opština širom Vojvodine. Svakako da ćemo davati punu podršku populacionoj politici i zagovarat ćemo politiku naše predsednice na nivou Republike, to je Slavica Đukić-Dejanović, i davat ćemo maksimalnu podršku svim ženama koje se odluče na takav korak. U narednom periodu očekuje se promocija pomenutog foruma u svim naseljima opštine kroz formiranje mesnih odbora.